Jovan Marković nam dolazi iz Užica, ima 21 godinu i prvu pesmu koju nam izvodi je Dženan Lončarević, Tako lako. Sada će baš biti tako lako, ne znamo, ali pesma se zove baš tako. Jovan nastupa ovde sam, kao što možete primetiti, osim moje malenkosti, u sobi emocije nema nikoga. Još jedna vrata noćas zatvara i odlazi, ko sitan novac uspomene ću da poklonim. Nekom trebat će, nekom ko voljet će te kao ja, neće niko nikada. Još jednu pobjedu upisat ćeš u dnevnik svoj, ja svoje poraze nosit ću sa osmijehom. Ti ne postojiš, tebe sam smislio ja zauvijek, da mi budeš zabluda. Ti tako lako stavljaš, tako lako kažeš kraj, tako lako da prebolim. Nikad neću biti jak, ja tako lako. Dobar i lepa boja i emocija i sve razgovetno, čisto. Ništa s tim, kao neko ludog stranca. Dobio je potencijalno dva da, Viki Miljković i Ivan Milinković. Ovo je Mangupska. U pitanju je pesma Zdravka Čolić. Ovo tera odmah na igru. Tu su i Viki i Elena. Da li će biti još neko da? Suva drva odozgo, a sirova odozgo, ti si cura mamina, ne pušta te danima. Dom mama radi sve, baca mi mađije. Ko to radi protiv nas, ko da svira kontrabas. Neka malo odmori, nisam ni ja najgori. Dom mama radi sve, baca mi mađije. Stalno me nervira, pa mi bak suzira. Ona me ne voli, ta Boga ne moli, samo da pokvari sve. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Mama, ili da ili ne, to ne zanima mene. Sa mama, šta ću sa vama? Opa, Jelena uz igru pritisnu da. Tri potencijalno da za sada. Mama, i za vas i za nas ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Mama, ili da ili ne, to ne zanima me. Ne zna mama, šta ću sa vama? Prošao ovaj mlad momak. Dobar je. Pa možemo reći više nego odlično. On je bio, bre. Samo jedan glas nedostajao do maksimalnih 7 dana. U svakom slučaju i ovo je odličan rezultat. Hvala svima. Jovan Marković iz Užica. Koliko godina, Jovane? Pa još malo, 22. Čestitamo ti. Bravo, Jovane. Čestitamo ti, Jovane. Bio kod mene, bio kod mene. Bravo. Smanjuje se onda broj glasova i još da utvrdimo da li su ovo samo potencijalni ili oni pravi. Pošto je bio kod Ane, Ana se isključila, da, ne može da ga uzme. Imamo 4-5 glasova, prema tome idemo. Ivane, da ili ne? Da, da. Pa potvrdi. Ovdje. Ko je? Jelena, da ili ne? Zašto da ne? Dobro. Hvala. Viki, da ili ne? Da, svakako. Josh, da ili ne? Da. Marija? Svi su ušli u trku. To je odlično. Bravo. Čestitam.
Ima da biraš sada. Da, i te kako. Da, ali koga, dobar kandidat, sjajan, sjajan. Koga god da izabereš, pogrešit ćeš, to je sanjeno, znaš. Ali koga god da ne izabereš, isto ćeš pogrešiti, znaš. Kako ću da biram ili... Da, biraj. Biraj. Pa, moje mišljenje je da mogu od Marije da naučim dosta, tako da... To definitivno. Hvala lepo, doviđenja. Bravo. Kad neko zna kako to ide, brzo, lepo, glatko, čas posla. Sviđa nam se taj tempo.